sam bucka sa malo mago, nisam. Ana Bolatović, dolazim iz Kragovica, bavim se muzikom, pevačica sam. Manam još sam impulsivna, mnogo sam impulsivna, iskreno. Ne znam kako će to u zadruzi, ali možda će da uspeti nekako neku košnicu da napravim od sebe, ali nemam pojma, ne znam. Meni su tamo svi isti, da li je neko zvijezda, da li je meza, mene su svi isti, svi smo ljudi od krvi i mesa. Kao što sam ušla, tako želim da izađem. Eto, prvenstveno, ne želim da oburkam svoju porodicu i svoje prijatelje. Iskreno, za mene seks tamo nije primjeran. Iskreno. E sad, dođu devojke na profil i kažu, e, ja neću to nikad i onda urade i onda kao vidi je kao rekla. Znači, ja iskreno smatram da to nije primjer. Ne stoji jednoj devojci to da uradi, zato što je gledaju porodica, prijatelji, brat, ne znam. Znači, sad bude ovako, pa jedan mesec drugim, pa trećim, i onda posle, razumiješ, šta je ona, nego to što, kako je naziva. Ja sam pevačica, ali sam normalna devojčica. Ne mogu da nađem muškarca koji je jači od mene, razumeš? Ja hoću muškarca koji će da bude muškarac i koji će da bude tu uz mene. Ne moram ja da skačem, da kažem šta hoću, šta imam, nego...